Opasnost za decu ponekad vreba preko weba. Hajde da sprečimo da se desi šteta i razgovaramo o načinima za bezbednije korišćenje interneta. Razvijajte odnos poverenja sa decom kako bi mogla da vam se obrate za pomoć kada se suočavaju sa nasiljem na internetu. Način na koji koristite internet je primer za decu. Imajte to na umu kada postavljate bilo koji sadržaj na internet. Budite oprezni kada fotografišete ili snimate decu i postavljate na internet sadržaj koji se tiče njih. Način na koji koristite mobilni telefon ili računar je primer za decu. Pokažite im kako vreme može da se kvalitetno provede mimo ekrana. Ako ste profesionalci koji rade u digitalnom okruženju, imajte na umu dobrobit dece u svemu što radite. Ako je vaše ili bilo koje drugo dete izloženo nasilju na internetu, odmah reagujte. Prijavite nasilje ili nasilan sadržaj. Zatražite pomoć od stručnih službi. Obavestite roditelje i staratelje. Pitajte decu šta ih zanima na internetu i učite od njih kako biste mogli da im bolje pomognete. Brinite o deci online. Sve sumnjivo i pretnje preko weba prijaviti treba. Saznajte više o bezbednosti na internetu na adresama www.pametnoibezbedno.gov.rs, www.mup.rs. Pozovite Nacionalni kontakt centar za bezbednost na internetu na broj 19833 ili policiju na broj 192.